Ćao, jesmo ljubav za kanala CS Balkan. Kao što ste divno primetili, nije me duže vreme bilo na YouTube-u. Očit razlog je zato što sam se preselio. Imao sam dosta posla oko toga, imao sam dosta posla na poslu i također moj montažer je istovremeno rešio da da otkaz zato što ono, našao je bolji posao nego meni da montira klipove. Svakako, nisam stigao da izbacim ni jedan video, ali jesam stigao da snimim. Recimo kao ovaj što sledi. Sa Novketom, Remom i Nemesisom sam snimio nešto na foru Who's Frag is Dead. Ja im pokažem neki relativno poznati profesionalni play profesionalnih igrača i oni zapravo pogađaju koji je to bio igrač koji je to napravio. Pa možete vi da vidite da li vi znate bolje o profesionalnom kanteru, to jest prepoznavanju playeva, nego Rema, Novke i Nemesis. Uživajte u klipu. Da, stvar koju sam zaboravio da dodam je to dok sam se selio, nažalost jedan hard disk mi je crkao, a to su bili ovi klipići koje sam snimio, tako da sam izgubio in-game zvuk, što je malo bez veze, ali pretpostavljam da ćete svakako uživati u našoj zezanci. Čekaj, zašto nisi stavio samo HyperX-ice naglo? Zato što... kupite to ne ide u video. Samo ću ga cenzurišem, razumiješ preko. Nema li zapravo da vas Rema odvali? I like for you guys. Hoćemo s ovim, hoćeš da stavimo iza nas. Trebalo je misteriozno da nestane taj play button. Baš ti je dobar play button. Bilo bi baš šteta kad bi se nešto desilo s njim. Paša bitra. O, Paša. Da, kad je sprejao, kad je ubio sve, brate. A kretanje mu je onako... Šta znam? To bi sam rekao. Prvi, da, Rema je prvi rekao. On dobije bod ili svi dobiju bod. On je, pa pazi. Ja nisam ni znao da smo počeli. Ne, okej. Okay. Ja mislim da je u redu svi dobiju bodove ako je odgovor tačan. Baš je fora, ja sam rekao paša, onda je on rekao paša zato što je čuo. Ne, ja sam znao, ja sam rekao. Protiv koga? Opa, a? Protiv koga? Ne znam. A realno, Rema, tebi se više isplati, ja sačekaš da koji trenutak. Da, sad čekam. Čekaj, Novke, je li to tvoj konačni odgovor? Čekaj, sad ću ti ja reći. Mislim da je to ta situacija. Ako je prišao na banane dole i čuo onaj ugao, onda je Kenijez. Kenijez. Rema, koji je tvoj odgovor? Šoks. Šoks, braćo! Pa! Šoks, tražemo! Šoks! Pa se, ušao mi je zrajsona, znaš šta je na koju foru su nas uzeli, na prvi frame, onaj. Vidio si AWP i Titan sticker, Kenny, yes. Jao, jako mi je poznato, a pusti ja. Nas, jako je poznato. Ajde. Ja mislim da vas dvojica, ko sa dva mozga ne uspite da pobedite mene ovde, znači, najgori ste li. Najgori ste, ali niste najgori ljudi, niste najgori igrači, najgori ste likovi, brad. Čekaj da ga vratim. I meni je jako poznato, radio sam reakciju, znam ovaj moment. Ako znam da je muško. Čiji, Rafa. Šta kaže, nema se, znam da je muško. Prepostavio si njegov pol. Da, to je u 2021. to je uvredljivo. Neko je njegov mjesto muško. Čekaj, i koji vam je, koji je onda vaš konačan odgovor? Naukili smo ga, dobro. Kako se on zove? Da, pa to je generalno poenta da kažeš kako se zove. Zove se Stefan. E, ljudi, sve znamo, bukvalno sve znamo, samo ne znamo kako se zove. Stefan iz Banajeva. Jel igra možda, može li hint, jel igra možda za Cloud9? Čekaj, što ih navodiš pa. Pogrešno, bro. Pa, zato što ću vam pomeniti. Čekaj, a ne. Ne igra za Cloud9. U ovo vreme igra u Evropi, da. Alo. Nog tintova vi očite sa dva mozga, brad. Da. Seri, brate. Iz Evrope je lik, razumeš. Iz jedne mnogo uspešne zemlje što se kantera tiče. Nismo iz Evrope. Ja, ovi Švedske, znači. Ko bi mogao da bude? Pa nije Švedska. Ako gledamo uspešno po kanteru ili uspešno kao ekonomski? Ako gledamo uspešno ekonomski, po kanteru. Je ekonomski. E, ako pitaš baš on ti gađa nekog iz naše države. Če i dobro? Nije. Šta ti mene spaš s ovim? Get right. Rema, koji je tačan odgovor? Dennis. Da, ovo ja znam. Kenijas, ne. Šta? Šarpice pre, niko pa. Dobro, to je realno. Ovo je mama, bukvalno sad je zovem da zna sigurno. Mama! Ali ovo je već hard mode. Kenijas. Ne. Eto ti, to ti je hint. Ne. Nije Kenijas. Olof Majster. Ne, neko ko je giga poznat.
neko ko je igrao u ovim krajevima. Nije valjda. Ne znam ko je, čekaj. Igrao je u ovim krajevima? Da. Pod ovim ne misliš na Borču. A, znam ja! Idemo bre! Ovo je Nexa. A, ne. Hunter. Koji si ti još? Sve naši igrače na broj, taj. Ko je, ajde, ko je ovo? Oton. Oton. E, on iz Finske. On je iz Finske, ali igra u Crazyu. Malo vas je, brate, naš, odradio vam je malo biciklicu. Dobro, čekaj, ovo je lagano, čak imate ime tima gore. Get right. Get right! Ovo je ili Freiberg ili Get right. Ja prije bih rekao da je Get right. Ja sam namjerno pogrešio. Ti si namjerno pogrešio. Idem da... Ovo je Get right. Get right. Tako get je, right. Get right, bre. Zašto sam rekao, brate? Majstore, pre, idemo, pre! Zaboravio sam, brate, da me... Ja, zašto sam rekao, brate? Čekaj, ovo bi trebalo da je relativno lako. Još neko koji je igrao u našim krajevima, novke. Nexa, ovo je Nexa. Nexa. Nice. Da. To je Nexa. Gledaj, ne da, prelijepo. Ovo je Nexa 100%, po nebu znam. Ovo je nešto baš novo, mislim da je ovo najnoviji klip od svih. Guardian. Nešto baš novo, Guardian je... Važi. Guardian nije pravio playeve u skorije vreme. Guardian kod mene na YouTube-u ga ima kako pravi playeve. Čekaj, igraju Nuke, plava boja, ovo je Cloud9. Ma nema šansa ovo ni Rema da zna. Pa, iskreno... Aj Simple naš konačan odgovor. Baš konačan odgovor. A čekaj, a sad jesi sa Nemesisom? A ne, jesam u pravu da je sa Blasta. Jeste sa Blasta, da. Čekaj, oni su igrali, u kojem mogu rat ovakav play, stane. Pa Simple, brate. Remo, šta ti kažeš? Shiro. Ko? A, Shiro? Nije, Simple je. Simple je. Ali trebalo je da ubacim Shiro. Baš mi je žao što nisam. Get right. Evo na prvom frame-u get right. Da, jasno. Da. Ali red je pustiti, vrati, jel? Ne, znam. Ne, ovo je back shot, brate. Ne, ovo je, znaš... Ovo je boles. Da li je ovo što je moguće, Rema, šta ti misliš? Mnogi su ga optuživali ovdje da ima cheat. Simple? Simple, ovo ako je skup. Odmah vidjeli... Vidjeli AWP Dragon Lord, znači Simple. Ne, GW, bre! Ne, on je insta bio jumpo dole, ja mislim. Ne, Simple, brate, viš da Simple. Čekaj, ali ne, jel... Gledaj, Simple, bre, ma... Nije to taj play koji ti misliš da je skočio dole i ubio dvojicu, vidiš, on je insta ubio. Da, ne, stvarno nije. Ovo je moguće JW. To je JW AWP 100%, ali da li ga on drži? Ma, drži ga on, bre. Da, ina, by the way, fun fact. Kako god, ja sam ga jednom ubio na jednom serveru. Bre, reši glupog JW-a. Znam ko je ovdje pobedio, ali ne znam kojim rezultatom. No ti ćeš to u editu, brate. Ja ću to u editu da stavim da je kao nerešeno, da je egal, brate, do kraja. Odjedno. Čekaj, smo mi pogodili da je JW. Jeste JW. Da. Jeste, pa da sve je dobro. Što ti ja kad pogodimo, ti dobiješ jedan poen, ja jedan, to je dva poena. Oni dobijaju duple bodove. I ti si kasteri, ti pogodiš, tebi se oduzme jedan poen. A čekaj, jel vi niste kasteri? Šta je bilo sad, niste kasteri, a? To po potrebi. Ovdje nas je ustroj, realno. Hvala vam na ovom klipu, meni je bilo giga zabavno. To je bilo to za danas, ja sam Ljubo, hvala što ste gledali, nadam se da ste uživali. Hvala što ste lajkovali, komentarisali ili prijavili se na ovaj kanal, a mi se vidimo u sljedećem, ćao!